Šta se dešava? Šta je to? Polagat ćeš Čunin ispite, a ne možeš da prođeš pored nas. Najbolje sada da odustaneš. Da, mislim da čujem tvoju mamu da te zove. Molim vas, pustite nas da prođemo. Treba da idemo unutra. To je grubo. Da li si rekao grubo? Nemoj da se šališ. Mi smo u odnosu na ispite fini. Na njima će ovo izgledati kao piknik. Neki od vas će preživjeti ispit, drugi će biti upropašćeni do kraja života, a neki će poludeti. Za Čunina je uvek pitanje života i smrti. Misliš da je ovo šala? Čunini se kvalifikuju da vode misije. Životi članova odreda su u tvojim rukama, tako da bi bilo bolje da si dovoljno jak da podneseš vrelinu. Mi samo pročišćavamo stado, ti onako ideš kući da se igraš sa lutkama. Stvarno lep govor. Sad se obojica sklonite i pustite me da prođem. I dok to radite, prekinite i genjitsu i onako vidimo kroz vašu iluziju. Idemo na 3. sprat. Kako to misli? Pa već smo na 3. spratu. Znam. Vidi. Znači primetio si genjutsu, a? Hej, Naruto, Sasuke, hajde idemo. Znači to je grupa propalica o kojoj Kakashi i Gai stalno pričaju. Izgleda da su prošli prvi test dostavljanje prijava. Tako je. Ispiti će biti zabavni ove godine. Da, za nas, ali možda ne za njih. Znači ovo je taj veliki strašni Čunin ispit, a? Ovo je sajam nakaza.